da svako ko u njega veruje nikada ne iščezne, nego da ima život večni. Jer Bog nije poslao svog jedinog sina da osudi svet, nego da svet kroz njega bude spašen. Isus Hrist danas ima milione i milione sledbenika. 4 evanđelja beleže skromne početke hrišćanske vere. I dok druga evanđelja govore o nekim drugim događajima, ili pak o istom, ali na neki drugi način, ova priča je u potpunosti preuzeta iz evanđelja po Luki. Pišem ti, plemeniti Teofile, provereni izveštaj o stvarima koje su se dogodile među nama, tako da bi ti znao potpunu istinu o svemu. U vreme kada je Cezar Avgust bio rimski imperator, a Irod veliki car judejski, posla Bog anđela Gavrila da posjeti devojku u gradu Nazaretu, a devojci beše ime Marija. Ne boj se, Marija, jer si u milosti Božijoj. Začećeš i rodit ćeš sina, kome ćeš dati ime Isus. Kako je to moguće? Ja sam devica. Sveti Duh će sići na tebe i zato će se sveto dete zvati sinom večitog Boga i njegovom carstvu neće biti kraja. Tako Marija otide u grad u Judeji da posjeti svoju rođaku Jelisavetu, koja je također začela na čudesan način. Jelisaveta. Marija rode. Blagoslovena među ženama. Blagosloveno je dete koje nosiš. Jer dete u meni poskoči od radosti čim sam čula tvoj pozdrav. Duša moja veliča Gospoda. I moj se duh raduje Bogu mom spasitelju. Od sada će me svi naraštaji zvati blaženom. Daje se na znanje svim stanovnicima Nazareta da će se po naredbi Cezara Avgusta provesti popis stanovništva. Svi stanovnici Galileje i Judeje se moraju odmah upisati, i to u svom mestu rođenja. I Marija otide u Vitlejemu u Judeji da se upiše sa svojim verenikom Josifom. Ali u Vitlejemu za njih ne beše mesta, a jedini smeštaj koji su mogli naći bila je skromna staja. U onome kraju behu neki pastiri koji su čuvali stada noću, kad anđeo Gospodnji stade između njih i slava Gospodnja obasja ih. Na današnji dan vam se u Davidovom gradu rodio Spasitelj, Hrist, Gospod vaš. Pastiri pohitaše da vide novorođenče u jaslama i oni prvi raširiše radosnu vest o majici devici i rođenju Spasitelja. Kad se navrši 8 dana pa je trebalo da obrežu dete, nadenoše mu ime Isus, a Josif i Marija doneše dete u Jerusalim da ga stave pred Gospoda. A u hramu beše pravedan i pobožan čovek, kome je Duh Sveti otkrio da neće umreti dok ne vidi Hrista. On se zvao Simeon. Gospode, tvoje se obećanje ispunilo, sada mogu u miru da počivam. Oči su moje vidjele tvoje spasenje, ovo dete je Bog odabrao. Bog vas blagoslovio oboje.
A kad se svrši sve po zakonu Mojsijevom, vratiše se u grad Nazaret. Kad Isusu beše 12 godina, Josif i Marija odvedoše ga u Jerusalim o prazniku Pashe. Na povratku kući ostade dečak Isus u Jerusalimu, a da to ne primetiše Josif i njegova mati. I ne našavši ga, vratiše se u grad da ga traže. I poslije 3 dana nađoše ga u hramu gdje sedi sa učiteljima zakona Mojsijevog. Čije je ovo dete da postavlja takva pitanja? On iz Nazareta. Mislili smo da je s nama. Molim, oprostite mu žar. I svi koji ga slušahu veoma se zadiviše. Sine, zašto si nam to uradio? Tvoj otac i ja smo se strašno uplašili tražeći te. Ali zašto ste me tražili? Zar niste znali da moram biti u domu svog oca? I dođe s njima u Nazaret. I napredovaše u mudrosti i u rastu i u milosti kod Boga i kod ljudi. U 15. godini vladavine cara Tiberija, kad Pontije Pilat upravljaše Judejom, a Irod vladao Galilejom, za vreme prvosveštenika Ane i Kajafe, dođe reč od Boga Jovanu u pustinji. I on pođe po svojoj okolini Jordanskoj, propovedajući krštenje pokajanja za oproštenje grehova. Okanite se greha, pokajte se i pokrstite, i Bog će vam oprostiti grehe. Kao što je zapisano u knjizi proroka Isaje. Neko izvikuje u toj pustinji: pripremite put za Gospoda. Napravite mu ravan put za putovanje. Svaka se dolina mora ispuniti. Svako brdo i planina izravnati. Krivudavi putevi moraju biti ispravljeni, a neravne staze poravnate. I ceo ljudski rod vidjet će Božje spasenje. Šta da radimo? Da, reci šta moramo da uradimo. Izlijsko gnezdo! Šta želiš da uradiš? Reci nam, kaže nam kojim putem da krenemo. Svako ko ima 2 košulje, jednu mora da da onome ko nema ni jednu. I hranu ko ima mora da deli. Učitelju, mi smo poreznici. Šta mi da radimo? Ne uzimajte više od propisanog. Šta je sa nama? Šta mi da radimo? Ne otimajte novac nikome silom. Nikoga lažno ne optužujte. Budite zadovoljni svojom platom. Reci nam, jesi li ti Krist? Ja vas krštavam vodom, ali dolazi neko ko je mnogo veći od mene. Ja nisam dovoljno dobar ni sandale da mu razvezujem. On će da vas krsti svetim duhom i ognjem. On sa sobom nosi lopatu kojom odvaja žito od kukolja, pre spremanja u svoj ambar.
I Duh Sveti siđe na Isusa u telesnom obličju goluba. I ču se glasa neba govoreći: Ti si sin moj ljubljeni, ti si po mojoj volji. Kada Isus poče svoj rad, bilo mu je oko 30 godina. On se vrati od Jordana pun Duha Svetoga koji ga odvede u pustinju i tu ga 40 dana kušao đavo. U sve te dane ništa nije okusio. I reče mu đavo: Ako si Božji sin, naredi ovom kamenu da se pretvori u hleb. Zapisano je da čovjek neće živjeti samo od hleba, nego od svake reči Božije. Onda ga đavo izvede na goru visoku i za tren oka pokaza mu sva carstva ovoga sveta. Daću ti svu ovu moć i svo ovo blago. Sve je to predato meni i ja ga mogu dati kome hoću. Sve ovo će biti tvoje ako mi se pokloniš. Zapisano je: klanjaj se Gospodu Bogu svome i njemu samo služi. Tada ga đavo odvede u Jerusalim i postavi ga na najvišu tačku hrama. Ako si Božji sin, skoči odavde dole jer je zapisano: Bog će narediti svojim anđelima da te čuvaju. Piše i da će te na rukama nositi, da ne bi stopala svoja po kamenju povredio. Sveto pismo kaže: ne iskušavaj Gospoda Boga svoga. I on dođe u Nazaret, gde beše odgajan. Zdravo. Zdravo.